Ovo je naše jutro. Evo nas u studiju Radio Goraždevca, imam čast da razgovaram sa Dejanom Pavićevićem, oficirom za vezu u Prištini. Jesam li vas dobro najavio? Tako je. Dobro nam došli ovde u studio i u našoj emisiji. Kako ste nam došli danas? Hvala, bolje vas našao. Evo, veliko mi je zadovoljstvo i jako mi je drago da sam danas konačno u Goraždevcu. Trebalo je to da bude juče. Međutim, imali smo nekih malih, hajde, da ih nazovemo tehničkim problemima. Ali evo, danas sam tu, imali smo jedan onako opširan razgovor sa ljudima, malo razgovarali o celoj situaciji i o tome kako i šta dalje. I evo, ovo je još jedan dokaz da onome što stalno pričamo, to je da je država Srbija uvek prisutna i uvek tu sa svojim narodom i da ćemo uvek biti i uvek ćemo naći načina da budemo tu i niko nas neće sprečiti. Vi ste imali problem da dođete prethodnih dana, barem tako su javili mediji sa pratnjom. Da li je ta komunikacija sa kosovskim institucijama rešena? Evo, ja sam danas tu. Dobro, svi znamo šta se sve izdešavalo prethodnih dana. Imali smo, dakle, dešavanja na severu, u Srbiji, južno od Ibra, svakako je da mnogo gledaju u sve to što se dešava na severu. Mnogi su zabrinuti. Imali smo, dakle, prvo te takse od 100%, onda smo imali hapšenja, pa smo imali, kako pojedini mediji izveštavaju, nestašice, neki čak kažu da nestašice se još uvek ne osjećaju u dovoljnoj meri. Kako vi kao neko ko je službenik vlade Srbije u Prištini gledate na sav ovaj problem? Pa da vam kažem, opet sever i jug. Ja mislim da je ovo problem koji podjednako pogađa i sever i jug. Od taksi do ovih hapšenja i svega što se izdešavalo u prethodnih nekoliko dana i da prosto su to mere koje ajde da upotrebimo izraz mere koje su izazivaju ozbiljne probleme i koje potencijalno mogu da izazovu humanitarnu katastrofu što se tiče srpskog naroda i severno i južno od Ibra. Kada govorimo o nekim stvarima, govorimo o onim najelementarnijim stvarima za život, o hrani, o lekovima, o ogrevu i vidjet ćemo kako će to da ide. Država Srbija će svakako uraditi sve i nećemo dozvoliti nijednog momenta da dođe do humanitarne katastrofe, ali jednostavno želim da kažem da takvo ponašanje, neodgovorno ponašanje, mogu slobodno da kažem, vodi ka nečemu što može da izazove ozbiljne probleme. Kako na severu, tako i na jugu. Čemu vodi sve ovo? Imali smo, dakle, te carine od 100% i ja lično nisam primetio da u Peći hvali nešto od tih srpskih proizvoda još uvek, ali imali smo s druge strane i paljenje, recimo keksa, plazme i ostalih proizvoda. Kuda vodi ovo ludilo? Imamo s jedne strane, dakle, problem, s druge strane imamo čak i one ljude koji kažu da je sve ovo još jedna igra predsjednika Srbije i Kosova. Evo, sada su pojedini albanski analitičari, baš sam malo pre pročitao tu vest da je to još jedna od tih igara. Ajde da krenemo od kraja oko tih igara. Znate šta, meni je muka kada čujem takve stvari. Sticajem okolnosti predsjednika Vučića poznajem lično i ne toliko dobro i toliko, ali čoveka poznajem i prosto mi se malo onda gadi kad neko ga optuži za tako neke stvari. Mislim, zaista van svakog komentara i van svake, da je to igra i da naročito Aleksandar Vučić može da se upusti u takvu jednu igru sa, ne znam, Hašimom Tačijem ili bilo kim da bi ostvario neki cilj. Pretpostavljeno su ga optužili da to sve radi iz ličnih, da ostvarenja ličnih ciljeva i tako dalje. Znači šta? Da, ali zar oni nisu u komunikaciji u Briselu? Pa evo vidite da kad je bio posljednji sastanak u Briselu i kako se on završio i mislim da je vrlo jasan stav iz Beograda prenet. Mi zaista ne želimo eskalaciju, ne želimo, mi hoćemo da razgovaramo. Povucite mere.
koje su potpuno vancivilizacijske. Da ne idemo dalje, da kažemo da su protivpravne, da su vancivilizacijski. I mislim da bi reakcija međunarodne zajednice morala bude mnogo glasnije. Ali, evo sad se vraćamo da se vratim na proizvode, pomenuli ste, pa se naježio ovako malo kad sam čuo video one slike, postoji se slika onog paljenja i onih proizvoda i ima to jednu meni malo ličnu notu. Moja porodica je užasno postradala u vreme Drugog svjetskog rata i što u Srbiji, što po logorima, nacizam, sama ideja nacizma je za mene nešto što je užas nad užasima. Jedino, ja se izvinjam, jedino gde sam i od koga sam video da to rade, to su radili nacisti. Imamo i na jednoj i na drugoj strani bukvalno podeljeno društvo po mnogim problemima. Šta je izlaz iz ovakve situacije? Ja mislim da, evo, pričamo o događajima juče iz Mitrovice, ono čemu sam ja prisustvovao juče u Mitrovici, mislim da sa strane srpskog naroda nemamo podeljeno društvo. I mislim da smo onako poprilično svi ujedinjeni sada u ovoj situaciji. Mi, nažalost, imamo tendenciju da budemo jako razjedinjeni, ali, nažalost, treba nam nešto ovako da bi se ujedinili. I uvek kad je bilo teško, mi smo se ujedinjavali, ali mislim da nikada nismo bili ujedinjeni koliko smo sad oko neke ideje. Imali smo i juče u programu oko ostavki gradonačelnika na severu. Da li su te ostavke podnete Skupštini ili Ministarstvu za lokalnu samoupravu i kako će to da se reflektuje na dalji život na severu? Sva 4 gradonačelnika severnih opština su podneli ostavke sa istim obrazloženjem, što znači da zapravo opštine po kosovskom sistemu na severu više neće funkcionisati. Jesu li oni te ostavke predali vladi Kosova ili Skupštinom? Da vam kažem, to je detalj s kojim već ne raspolažem informacije, ali oni su svakako podneli ostavke, ja mislim, u skladu sa svim procedurama, pošto se tamo niko sa tim ostavkama nije šalio. I jednostavno, znate šta, pa malo je teško biti deo sistema koji otvoreno ugnjetava i maltretira nekoga. A taj neko je srpski narod na severu. Znate šta, ovo su mere. Pogledajte, pa evo, ovde u komšiluku prekjuče, čini mi se, bila održana sednica vlade Kosova i vlade Albanije, gde se otvoreno pričalo o tome, otvaramo granicu, 0% carine za albansku robu, 100% carine za srpsku robu, 0% na jugu, 100% na severu. Ljudi, šta je to nego diskriminacija? Ovo je 2017. 2018. godina. 1918. pre 100 godina se završio Prvi svetski rat i svet je počeo da uspostavlja neki sistem međunarodnog prava i međunarodnih mehanizama pre 100 godina, da bi se sprečila diskriminacija, iživljavanje i maltretiranje određenih naroda i grupacija. Mi 100 godina kasnije doživljavamo da neko ko ide okolo i predstavlja se, pokušava da se predstavi kao jedno otvoreno društvo, vladavine prava i tako dalje, nekog maltretira samo na verskoj i nacionalnoj osnovi. Da se vratimo na ostavke, da li je to možda uvod i da li Srpska lista planira da možda raskine taj svoj koalicijni sporazum sa PDK i LDK, sa AAK, partijom Ramoša Haradinaja, sa kojom je formirala koliko se ja sećam, aktuelnu vladu. Svi ministri Srpske liste su u ostavci odavno. Ali oni učestvuju, ne učestvuju u radu vlade, ali u radu ministarstva, da. Oni su učestvovali u radu ministarstva onoliko koliko je to bilo potrebno da bi se olakšao život naroda na Kosovo i Metohiji. Tako da, sada ćemo vidjeti kakvi će dalji potezi biti. Naravno, to je na njima. Oni će sami, Srpska lista će sama doneti odluku, kakvu god oni odluku da donesu, Beograd će ih podržati.
Dobro, i evo još jedno nezaobilazno pitanje koje je aktuelno ovih dana vezano za prva hapšenja na severu, kako iz policije Kosova i tužilaštva kažu za ubistvo Olivera Ivanovića. Imali smo i reakciju s druge strane, dakle na severu. Šta se po tom pitanju dešava? Ima li saradnje srpskih i kosovskih vlasti povodom ove istrage? Je li to bila policijska akcija ili jedan divljački upad u toku noći, odvođenje ljudi, planski pokušaj ubistva jednog čoveka? Mislim da to ne možemo nazvati policijskom akcijom pod jedan. To je ovako daleko od nečega što se u bilo kojoj civilizovanoj zemlji na svetu može smatrati policijskom akcijom. Uhapsili su ženu koja je bila sekretarica pokojnog Ivanovića. Znači, ajde sad da uhapsimo svako koga je poznavao, ko je bio njemu blizak. Mislim, to meni ne liči na jednu ozbiljnu i profesionalnu akciju koja sprovodi jedno ozbiljno tužilaštvo u saradnji sa ostalim nadležnim organima. Ovo meni čisto liči na jednu pokušaj slanja jedne političke poruke koja je takva kakva, a to je zaplašivanje dalje, dodatno zaplašivanje srpskog naroda. Da li je upravo izvodljivo da je neko svesno mogao da dođe i da izvrši ubistvo, a ipak je pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, akcija je sprovedena, neki čak kažu da su hteli da ga uhapse, mogli su, ali nisu. Da vam kažem nešto, postoji pitanje onoga što je legalno, a šta je legitimno, a ovde se postavlja pitanje čemu sve to, da vam kažem, da li je, znate šta, upadnete, nekoga odvedete, nekoga pokušate da ubijete, a vi ste u policijskoj uniformi. Ta policijska uniforma, nažalost, koja bi trebala da vas definiše kao nekoga ko će da štiti vladavinu prava i zakon, nekada može da da autoritet ili alibi za neke druge stvari. Nažalost, ja sam mislio da je takvo ponašanje, pogotovo kada se radi o tome da se krijete iza policijske značke i pokušate neku da oduzmete život, da je takvo ponašanje nešto što je u nekoj davnoj prošlosti, što je nezamislivo u današnje vreme na ovim prostorima, ipak živimo u Evropi. To je tvrdio i predsjednik Vučić na RTS-u, dakle da je policija došla da ubije Milana Radojičića i dakle imali smo to saopštenje, ali imali dokaza za takve tvrdnje. Mislim, to su jako ozbiljne tvrdnje. Da vam kažem, mislim da predsjednik Vučić ne bi narušavao svoj autoritet koji ima kao predsjednik jedne ozbiljne države, a Srbiju smatra jednom ozbiljnom državom, iznošenjem nekih paušalnih stavova bez ikakvih dokaza koje posjeduje. Znajući, znam da svaku reč jako dobro odmeri i da neće izneti nikada ni jednu tvrdnju koju kasnije neće moći materijalnim dokazima da potkrepi. Tako da to što je predsjednik Vučić rekao, izneo je sa vrlo konkretnim razlogom i vrlo jasnim dokazima koji stoje iza toga. Znate šta, nekad ćete nešto reći, nećete odmah izaći sa dokazima, ali u momentu kada bude trebalo, verujte da ne sumnjam da postoje dokazi za to. Neke stvari nisu ni za javnost, što vam je potpuno jasno, tako da ali mislim da se ni predsjednika, ni vlada, niti bilo ko u vladi bavi davanjem nekakvih paušalnih izjava da bi izazvao neke, bog zna kakve političke ili medijske senzacije, nego da sad govorimo o jako ozbiljnim stvarima, pogotovo u proteklih nekoliko dana od kad je sve ovo počelo što je počelo na Kosovu i Metohiji, da govorimo, sve što govorimo vrlo jasno, vrlo koncizno i vrlo precizno sa jasnim razlogom. Dobro, i evo da se vratimo za kraj na ovu vašu posetu. Dakle, vi ste u posetama srpskim sredinama u Peći ovde. Planirate da obiđete i ostala sela, koliko sam razumeo. Šta je ono što poručujete ljudima koji ovde žive? Ono što je neka poruka koja je od juče sa mitinga u Mitrovici i tako dalje, moramo sačuvati jedinstvo, moramo sačuvati
hladnu glavu, ajde tako da kažemo, moramo sačuvati prisebnost i moramo svi biti zajedno. Znam da ljudi imaju nekih svojih i ličnih nezadovoljstava i možda nekih političkih razmirica, nesuglasica ili kako god, ali sada zaista svi moramo da budemo jedno, ali sad jedan kritičan trenutak kada govorimo o opstanku i egzistenciji srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Ne može čovjek da bude 100% siguran u podršku međunarodne zajednice, niti bilo koga. Jednostavno moramo da budemo složni, da budemo mirni, da budemo odmereni i onako nekim gandijevskim metodama da jednostavno izrazimo svoj protest, svoje nezadovoljstvo i svoje neslaganje. I iskoristio bih ovu priliku, kad sam već na radiju, malo čas sam razgovarao sa Markom Đurićem, pa me je zamolio da svim okupljenim građanima, evo sad imam priliku i imate prilike da iššire ovako ljudima u celom pećkom regionu, kažete. Malo širem auditorijumu prenesem njegove pozdrave, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića, kao i cele vlade i predsjednika Republike, i poruku da će država Srbija uvek biti u svoj narod. Hvala vam što ste izdvojili vreme da nam date ovako iscrpne odgovore u proteklih 10-15 minuta i želimo vam bezbedan put dalje kao ostalim selima. Hvala vama i vidimo se već za nekih najdalje nedelju dana. Naravno, eto bio je to, dakle, Dejan Pavićević, oficir za vezu Vlade Srbije u Prištini, a vi ostanite dalje uz naš program. Ovo je Naše jutro.